se drži, da materina skuta, kad vitar nosi, kad je teška noć. On je kakav je, u vrhu je klesan, njegove skale vode me do dna. U njemu sam drugi, onaj pravi je san, osuđen da živi od pisme i sna. To je kraj šta grube riči ne uzme za zlo. On se svojom dicom diči, Šibenik je to. On sudbinu ne zaziva, al ne miri se s njom. Svoju dušu daj ne skriva, Šibenik je to. Na njega se misli kada mlađe, da te drži neka stara vol. Ne nudi puno, a uvijek ti nađe. Oni struka moru, ostaju isto. On je kakav je, u brdu je klesan, njegove skale vode me do dna. U njemu sam drugi, onaj pravi je san, osuđen da živi od pisne i sna. Skidaj kopačke, tenisice, oblačice, imate trening na plaži. Odmah! Odmah! Pa ćete se onda normalno svojom dicom diči, Šibenik je to. On sudbinu ne zaziva, a ne miri se s njom. Svoju dušu daj ne skriva, Šibenik je to. Jekate, tako ti kad graš trenera iš nema. Ne vidiš da je počela izačka. Njega se drži, da materina skuta, kad vitar nosi, kad je teška noć. On je kakav je, u vrhu je klesan, njegove skale vode me do dna. U njemu se drugi, onaj pravi je san, osuđen da živi od pisme i sna. Da imaju bile rukave, ajde. Riči ne uzme za zlo. On se svojom dicom diči, Šibenik je to. On sudbinu ne zaziva, a ne miri se s njom. Šibenik je to. Ajde, ajde, Ranju! Na njega se misli kada tonu lađe, kad te drži neka stara vol. Aj, Tipe! Ne nudi puno. Ajde, Toni, ne daj! Ajde, izbije! Voli struka moru, Ajde! Ajde! Ajde, ajde! Ajde, Iliću! Ajde! Ajde! njegove skale. Još napravite odmah! Tako je! U njemu sam drugi. Tako je, ajde! Osuđen da živi. Ajmo, ajmo! To je
on napadaj, Jure, ne izdalje nazad, sustan. Nema, primi 4, daj 5, to je to. On se svojom nicom diči, Šibenik je to. On sudbinu ne zaziva, namiri se s njom. Odmah! Bravo! Šibenik je to. Izbi! Hajde! Eto je! Pazi, Ure! Nemoj puno isti. Hajde! Moj da to čuje, sve to što čuje. Nek se čuje. Odlično, hajde! Eto je! Ga materina skuta, kad vitar nosi, Ajmo! kad je teška noć. Kakav je klesan, To mi za nas. Napadi ga, da, eto je! sam drugi, onaj pravi je san, osuđen da živi od misle i sna. Drži da sutra spavaj do podne. Naša grube riči ne uzme za zlo. On se svojom nicom diči. Dobro, Jure, dobro, Tuzan, nemoj ti tako. Ovo sigurno izbija. On sudbinu ne zaziva, ne miri se s njom. Napadi! Još! Tvoja sada! Šibenik je to. Ajde, idemo da je tvoja, nema više. Krenje, izguraj ga, ne, to je daleko kola. Na njega se pisu. Hajde! To je, daje! Dobro! Stara bol me nudi puno uvijek. Brže se dodajte, vaše. Oni struka Naša lopta, ej! Njihova je lopta. Udvijem! kad je umro je klesan. Bravo! Hajde! Tako je! U njemu sam drugi. Osuđen da živi od misle i sna. Eto! Hajde, Stipe! Bravo! On se svojom nicom diči, Šibenik je to. On sudbinu ne zaziva, a ne miri se s njom. Žuraj ne zbiva, Hajde, Jure, zabija, evo se! Udi u sredinu! Šibenik je to. U sredinu udi! Bravo! Pucaj! Bravo! Dobro! Odlično stojite. Do njega se stiže posljednji Dobra. kad se nema Dobro, Jure, diš, moga prati. njega se drži. Na materina skuta Evo, igrača iza leđa. kad je teška noć. Ova tvoja, izbi. Dobro. Ostav. Naše, ajde. Stvarno je to. U njemu sam drugi, onaj pravi je san, osuđen da živi od misle i sna. Ne mislite na to lopu. Dobro, u redu. Zanču, izbi. On se svojom Ali naprijed izađe, gotovo. Šibenik je to. On sudbinu ne zaziva,
ne skriva. Moj Toni mora jedan govoriti. Pa daj, ti To je jadan. nema ovdje niko. Na njega Oni ti svoga gledaj, nek oni svoje gledaju. A Jure, izvidite gol. Pa izađi. Hajde. Hajde. Ja bi sam. A Jure, pusti ga. Samo gledaj, bit će lopta izbiti. u njemu sam drugi, onaj pravi jesan. Dobro je, ajde. Naš. Da živim od mislenih sna. To je grad, šta grube riči. Ne dajte im. Jure, ali gledaj, Jure, di lopta, pušti njeg, guraj ga i gledaj di lopta. Stipe! Ja, vidi ja balon! Šibenik je to. Izađi! Ajde! Dobro. Sada istisnite. A ne miri se s njom. Ajde, Jure. Ostavi, ej! Ajde, da uđi. Još da Šibenik je to. Da, ne, niko puta. Aj jebi. Zašto prima Blaž za koju pitku manju? Šta? Stavit ćemo u pozadinu muziku. Idi! Do njega se Bravo, Toma. Još! Ajde! kad se nema nigdje više pomoć, njega se vidim, kad materina skuta, kad vitar nosi, kad je teška noć. Kakav je u vrhu Bravo! njegove skale, vode me do dna, u njemu sam drugi, osuđen da živi od mislenih sna. To je grad, šta grube riči ne uzme za zlo. Ajde! On se svojom dicom diči, Šibenik je to. On sudbinu ne zaziva, ne miri se s njom. Svoju dušu daj ne skriva, Šibenik je to. Stisni! Bravo! Na njega se Kako se Toma bori? kada to lađe, kad te drži neka stara bol, ne nudi puno, kad ljubi i nađe, voli struka moru, ostaje stol. On je kakav je u vrtu još sam, Dobro, ajde! njegove skale, vode me do dna, u njemu sam drugi, onaj pravi jesan. Ajde! Osuđen da živim od mislenih sna. Eto! Šta grube riči ne uzme za zlo. Dobro! Utekla! Gdje? Evo! Se svojom dicom diči, Šibenik je to. On sudbinu ne zaziva, Ajde, da mi puno da